A danas uz Kurir, dodatak Star, svakog utorka otkrivamo sve ono što poznati žele da sakriju. Na naslovnoj strani imamo i ove priče. Đoganijevu uništili roditelji, Anabela napustila Lunu u pubertetu, takođe transformaciju Mire Škorić, nekada i sad, i kako Star piše, sve joj boje lepo stoje. Burna prošlost Romaninog dečka bio i sa Adrijanom i sa Milijevom ženom, ko je Filip Mrkajić. Takođe imamo i standardnu rubriku u Starsu, Moj prvi posao, a danas pričamo o prvom poslu Indire Radić. Hit intervju Ivana Gavrilovića, Senida se uobrazila, ja sam skroman jer sam slušao Čolu, šta to tačno znači, razjasnit ćemo u toku trajanja redakcije. I za nju nema krize, Dara dala 350.000 evra za stan u Beogradu na vodi. To su samo neki od tema na koje reagujemo do kraja današnje emisije. Današnji broj Starsa prelistavam sa koleginicom Ljiljanom Stanišić. Ljiljo, zdravo i dobrodošla u redakciju. Dobar dan, Olja, tebi, naravno svim gledalcima Kurir TV-a. Evo, kratko sam ja prošla kroz naslovnu stranu, imamo materijala za razgovor. Jao, znači, toliko je dobar ove nedelje Kurir Star dodatak. Onako objektivno to možeš da kažeš. Tako je, ja sam bila prošle nedelje na odmoru, ali moje kolege su savršen dodatak napravile i uživala sam dok sam danas čitala. Tako je, sad... Toliko kvalitetne priče, pune informacija, pune mesa, što mi novinari volimo da kažemo. Sad će nam biti dovoljno ovih 10 minuta. Uvek nije kratko. Ne znam kako napravite, ali uvek je kratko s obzirom na to da su ovo teme takve koje su vruće i koje su uvek interesantne i gledaju se najviše zadrže baš u ovom trenutku kada mi polemišemo o tome šta se piše u Kuriru i evo utorkom u Kurir Stars dodatku. Tako je. Hajde, bit ćemo brze. Da sve nekako prođemo na brzinu, a da ostavimo nešto i našim gledaocima. Naravno, nećemo sve da otkrivamo. Nećemo, naravno. Toliko je bogat, toliko je sadržajan da ima sve i svašta za svakog. Meni je uvek zanimljiva ova rubrika Stars transformacija i tu vidimo kako su se naše zvezde menjale tokom godina. I ono što je zanimljivo, evo danas imamo na ovim stranama Miru Škorić, ona je jedna od retkih, ja bih rekla, koja se nije podvrgla. Nije mnogo promenila, tako je, nije se mnogo promenila i nije korigovala svoje lice. Ono što je interesantno, da iako je velika zvezda, iako je u tom show biznisu, iako estrada zahteva, manje više posebno je ovih poslednjih godina, te neke promene na licu, Mira je ostala dosledna sebi i ništa nije menjala. Ona je želela da bude i prirodna, onako kako se i pojavila tih 90-ih godina. Da je prepoznajemo, evo, i ovih 30 godina kasnije znamo ko je Mira Škorić. Da je bukvalno ona ista kao i kad se pojavila. Čak i njen stil, način oblačenja, malo se frizura menjala, ali dobro. Da, ali generalno Mira je Mira. Tu nema šta. Jednostavna, fina, elokventna, odlična pevačica, veliki estradni umetnik i neko ko zaista svojom pojavom pleni. Nema o čemu i da se priča i piše o njoj i kada se razgovara. Mi novinari kada radimo intervjue i razgovore sa Mirom Škorić, niko ne gleda u njenu lice u tom smislu da li je nešto uradila, da li se nešto popravila, nego šta će sad da izjavi, koga će da onako nagrdi. Da to meso za ove tekstove. Ali dobro, evo, mi smo se potrudili, dakle, od 1991. 93. 97. 98. pa sve do, evo, danas. Ispratili smo sve. Smo ispratili njenu tu transformaciju, kako izgledala. Ali više kroz frizure, kao što sam rekla. Pa da, uglavnom. Nije tu nešto mnogo se promenilo, ali sigurna sam da će i našim gledalacima biti zanimljivo da vide. Ali ne mora da znači. Vidjet ćemo, ko zna šta može da se desi. Možda i sledeće godine Miri nešto kvrcne u glavu i promeni totalno lice. Vidjet ćemo. Neka ostane ovakva. To je, vidiš da smo je sada nahvalili upravo zbog toga. Stars priča nedelje je da je Dara Bubamara kupila stan u Beogradu na vodi i nije jedina kada pričamo o našim poznatim ličnostima. Ja mislim da kada prođem Beogradom na vodi, da je tu stecište estrade. Dakle, tu je i Đani kupio stan, i Miroslav Ilić, i kako se kaže, kako se zove ove Žika što vodi Šarenicu. Ma ima dosta, baš dosta pevača
dologa. I poznatih ličnosti uopšte. I poznatih ličnosti, ali ne samo to, tu ima dosta tih restorana i klubova i šta već sve. I onda svi se nekako sjate. Može videti. Jeste, strada, a evo sad najnovije naše informacije, kolege Ivana Ercegovčevića, jeste ta da je Dara kupila nekretninu gde kvadrat plaća 6.000 eura, što je za naše uslove, jel te, baš onako papreno. Ali dobro, ono što želim da kažem jeste da je Dara zaista jedna vredna pevačica koja ima bukirane nastupe non-stop i koja baš radi tokom cele nedelje. Ja ne znam da li ta žena uopšte odmara. Vidiš, taman si mi lepo dala uvod za sledeću priču. Kada pričamo o tim nastupima, o bukiranim pevačima, sada je ponovo pik korone i ponovo se priča o zatvaranju, o karantinu i kako će sve to uticati, eto, i na naše poznate ličnosti. O tome govori i Ivan Gavrilović. Da. On kaže njega ovo ništa nije potreslo, nema nikakvih posledica. Pa dobro, zato što Ivan Gavrilović, nažalost, on je zaista bio 90-ih godina i ajde da kažem posle 2000-ih zaista popularan. Imao je dosta nastupa i mnogo više nego sada. Sada ih gotovo i da nema i njegovi nastupi se uglavnom baziraju na tematskim večerima. 90-te kada. Tako je, kada su 90-te ili kada neko baš ima izrazitu želju da nastupa neko od tih poznatih dansera, a među njima je i on. I on je uglavnom angažovan preko bare, što mi volimo da kažemo. Dakle, uglavnom u inostranstvu, a ovde retko gde... Ljudi, da, izgleda mi, da. Retko gde i retko kada on nastupa, ali je vrlo realan u svojim izjavama i vrlo je na zemlji što se tiče svega što se dešava na estradi, pa evo i ovih novonastalih trenutnih zvezda, novopečenih, što ja volim da kažem, koji imaju instant hitove i koji su tu sada na estradnom nebu, zahvaljujući novom talasu omladine koji sluša to. Međutim, videli smo sada sliku i generalno kako je sve ovo uticalo na estradu. Juče je i Kurir pisao upravo. Jeste, mi se zaista bavimo, istražujemo i trudimo se da donesemo tačne informacije, baš i kada je estrada u pitanju, o tome, s obzirom na trenutnu situaciju u zemlji zbog pandemije koronavirusa i ponovo tog nekog drugog talasa. I naravno, najviše je estrada pogođena zbog toga što su oni u letnjoj sezoni najviše angažovani. Oni imaju nastupe ne samo na Primorju, već i u drugim gradovima, u evropskim gradovima, gde su pune diskoteke, gde dolaze turisti naši iz celog sveta. Sada je to... Crna Gora, znamo da su oni leti. To je stecište, tako je. Međutim, ova sezona je baš onako veliki udarac za za njihov džep, za njihovu... Neki su se žalili, a onda koliko sam videla i Aca Luka se juče oglasio i rekao da nema smisla žaliti se, ipak oni toliko zarađaju, pa ako nisu zaradili tokom čitave svoje karijere. Pa to jeste, ima smisla to što je on rekao, ali naravno ukoliko su štedili, dosta njih se rasipa ne razmišlja o sutra, ali ima onih koji imaju dobar, ako se kaže to štek ili buđelar kako već, uglavnom pa ova kriza na njih i ne utiče. Ali ima i oni koji vole da se žale, kojima je i to. I ako može država da pomogne. I ako može država da pomogne i ako može da im se dotira neka humanitarna pomoć i da se organizuju neki nastupi i da im se to plati. Svaka čast za one pevače koji su evo i u ovim danima od početka od marta meseca održali humanitarne koncerte koji nisu naplatili, ako znamo da su pevači zaista najskuplji i da je to... Velike cifre, moje da si to. Ističe nam vreme, ne bi verovala da je već prošlo. Pa da li smo stigli tek dve stranice? Moramo ostaviti nešto i našim čitaocima. Samo ću kratko još ovu rubriku Prvi posao. To je uvek zanimljivo da se vratimo u prošlost naših poznatih ličnosti. A Indira Radić imala jedno neočekivano zanimanje pre nego što je postala. Ona bi sad trebala da se angažuje ponovo. U ovim trenucima mislim da bi Indira trebala da obuče beli mantil i da da doprinos u trenucima kada... Pa eto, ako ne mogu da pevaju, neka se vrate svojim prethodnim poslovima. Mislim da to ne bi bio problem. Upravo tako. Ostavit ćemo nešto i našim gledalcima da pročitaju. Ljiljo, meni uvek vreme prebrzo prođe sa tobom. Morat ću da te pozovem svaki drugi dan da se isčaskamo. Hvala mnogo. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala vama.